Bojana, čestitam na potpuno zasluženoj pobedi, bez obzira što je u jednom trenutku bilo 1:0, čak i tada ste bili bolji protivnik, sve je došlo na svoje, držali ste igru u svojim rukama, radi se, vidim, tu ima dosta mladih igrača, stalno menjate, tragate, ali evo, još jedna važna pobeda za vas. Hvala vam na čestitkama, ja bih iskoristio priliku da čestitam svojim igračima na, rekao bih, odličnoj igri i velikoj borbenosti. Ekipa Puste reke je do ovog trenutka bio kandidat za ulazak u Srpsku ligu, tako da morali smo maksimalno ozbiljno da uđemo u utakmicu i jesmo. Igrali smo agresivno, što je bio dogovor, visoki pressing, prvi 15-20 minuta, posle tu nismo iskoristili neke šanse i gosti su došli do igre. Nisu sve realizovali. Sreća naša da je to samo jedna lopta završila u našoj mreži. Iza toga smo ponovo krenuli agresivno, spustili loptu dole, što je bio dogovor. Gosti su loše igrali, čini mi se, po boku, to smo videli i preko brzanog Pešića, Vidanovića, pa rekao bih i Peđe Petkovića, došli smo do idealnih centrašuta koje Đorđević iskoristio, kasnije i rezervista Mančić. Tako da sad nam ostaje da se spremamo za sledeću utakmicu, idemo prvo plasiranoj ekipi Pčinja, videli ste puno kartona. Što dalje od onjeg dela to bilo? Tako je, ovo je mnogo bitna pobjeda za nas i da vratimo i neko samopouzdanje, a i vrlo verovatno 3-4 sigurno mesta smo igrali. Sve čestitke. Hvala vam.